U kikinskim knjižarama ima dovoljno udžbenika za sve one koji su odlučili da kupe nove komplete knjiga svoje deci. Cene se nisu menjale odnosno na protekle godine, snabdevenost je dobra, tako da nema ni gužve u knjižarama. Cena za niže razrede je između 7 i 8 hiljada, bar na našoj teritoriji ovde opštine Kikinda. Što se tiče viših razreda, tu od petog razreda je negde oko 12 hiljada, a najskuplji kompleti za 7. i 8. razred su možda nešto preko 16 hiljada. Bez obzira na cenu udžbenika, Kikinđani već tradicionalno u letnjem periodu izdvajaju sredstva za kupovinu knjiga, mada je primetan i porast kupovine polovnih udžbenika. Nisu skupi udžbenici toliko da ne mogu da se kupe i nadam se da će moja ćerka moći da se iškoluje, ja dobro uči i trebala bi. Sutra idem u školu po udžbenike. Dobijam besplatno, pa jer sam treći deka. To moramo da obezbedimo deci, što je na nama što da radimo. Ne možemo drugačije. Uspio sam da nabavim sve udžbenike za školu i sam materijal koji mi je bio potreban. Mogućnost kupovine na rate takođe omogućeno građanima, pa se mnogi opredeljuju već tokom proleća kako bi knjige kupili na više mesečnih rata. Ko se javi ranije, znači dajemo na rate, znači 3, 4, 5, sve zavisi od toga. Ko nam dođe sada, on nažalost nema puno vremena za plaćanje na rate, mada kome odgovara da ostavi ček ili nešto slično, izlazimo u susret i odlažemo znači, plaćanje. Na području Kikinde 1. septembra u školu će krenuti oko 4.500 učenika osnovnih i srednjih škola, dok će od tog broja njih 450 biti učenici prvog razreda.